Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi jedan zadatak iz aritmetičkog niza. Zadatak kaže zbir trećeg i sedmog člana aritmetičkog niza je 6. Dakle, uzmemo treći član i uzmemo sedmi član, njihov zbir je 6. Zatim zadatak kaže njihov proizvod je 8. Dakle, uzmemo treći član i sedmi član, pomnožimo i dobije se 8. Potrebno je da nađemo zbir prvih 16 članova te progresije, dakle S16 je jednako znak pitanja. Kako sad ovaj zadatak radimo? Pa radit ćemo tako što ćemo formirati sistem od dve jednačine. Mi znamo da ovaj treći član niza možemo da napišemo kao prvi član plus 2D plus A7 možemo napišemo kao A1 plus 6D i to treba da bude jednako 6. Također ćemo i ovde da napišemo to isto u drugoj jednačini, samo umesto između njih da bude znak plus, mi ćemo staviti da bude znak puta. Sad ćemo to da sredimo, dakle ovde iz ove prve jednačine imamo A1 i A1, to je 2 puta A1, i onda imamo 2D i 6D, to je 8D i to treba bude jednako 6. A druga jednačina, množimo svaki iz prve zagrade sa svakim iz druge zagrade. Dakle, imat ćemo A1 puta A1 i A1 na kvadrat plus 6A1D plus 2A1D i plus 12D na kvadrat treba bude jednako 8. Ovu sad prvu jednačinu našeg sistema možemo da skratimo sa 2 jer je sve deljivo sa 2 i dvojka je deljivo sa 2 i 8 i 6. 2A1 kad podelimo sa 2 ostane A1, 8D kad podelimo sa 2 ostane 4D, 6 kad podelimo sa 2 ostane 3, a sa druge strane imat ćemo ovde A1 na kvadrat plus imamo 6A1D i 2A1D, to je ukupno 8A1D i plus 12D na kvadrat treba bude jednako 7. I sad ideja je da rešimo ove dve jednačine. Iz ove prve jednačine ćemo da izrazimo, na primjer, čemu je jednako A1. A1 će biti jednako, mi uzmemo ovo plus 4D i prebacimo sa desne strane i to će biti minus 4D. Dakle, imat ćemo 3 minus 4D da nam je jednako A1, pa ćemo to A1 da ubacujemo u ovu drugu. Dakle, umjesto A1 na kvadrat pisat ćemo 3 minus 4D pa sve to na kvadrat, plus 8 puta umjesto A1 pišemo 3 minus 4D i puta D, plus 12D na kvadrat treba bude jednako 7. Ajmo sad uzmemo to ovde i da sredimo. Znači sad je ovo dole kvadrat binoma, to je prvi na kvadrat 9 minus dvostruki prvi puta drugi, to će biti 24D plus 16D na kvadrat, plus sad ovo množimo sa osmicom, 8 puta 3 je 24 i puta ovo D, to je plus 24D, onda množimo 8 sa minus 4, to, d, to je minus 32d, i puta ovo d, to je minus 32d na kvadrat, plus 12d na kvadrat, prepišemo, to treba bude jednako 7. Ovdje imamo minus 24d i plus 24d, to možemo skratimo, imamo 16d na kvadrat i 12d na kvadrat, to je 28d na kvadrat, minus 32d na kvadrat, to je minus 4d na kvadrat, ovu devetku prepišemo, dakle plus 9, da je jednako, ovde nije sedmica nego osmica, ja sam pogrešno prepisao, da je jednako 8, odnosno imat ćemo da je minus 4d na kvadrat jednako ovu devetku, kad prebacimo tamo to će biti 8 minus 9, minus 4d na kvadrat će biti jednako minus 1, samo d na kvadrat će biti jednako minus 1 kroz minus 4, dakle d na kvadrat će biti jednako 1/4, sad to kad korenujemo dobit ćemo da je d jednako plus minus koren iz 1/4, odnosno da je d jednako u prvom slučaju plus 1/2, ja kažemo da je to neko d1, a d2 je da će to biti jednako minus 1/2. Sad kad smo dobili koliko su d-ovi, vraćamo i da nađemo koliko može da bude a. Dakle, vratimo u ovu formulu ovde. Imamo dakle formulu da A1 jednako 3 minus 4D, odnosno A1 će biti jednako 3 minus 4 puta. Možemo prvo da ubacimo ovaj rezultat sa plus, dakle bit će 4 puta 1/2, A1 će biti jednako 3 minus, ovde skratimo 4 i 2 sa 2, ovde ostane 1, ovde 2, to će biti 3 minus 2,
a1 će biti jednako 1, a u ovom drugom slučaju ćemo imati da je a1 jednako 3 minus 4d, a1 jednako 3 minus 4 put, umjesto d sad ubacujemo minus 1 polovinu, a1 će biti jednako 3 minus 4 minus 1 polovina, to je plus 2, a1 će biti jednako 5. I onda je potrebno da dobijemo, dakle dobili smo dva rešenja, potrebno je da dobijemo sumu S16. Sumu S16 možemo da dobijemo pomoću one standardne formule da je Sn jednako, dakle imat ćemo da je Sn jednako n polovina puta 2a1 plus n minus 1 puta d. Koristimo tu formulu, dakle nama će S16 biti jednako 16 polovina puta 2a1. Recimo koristimo ovu prvu, to će biti 2 puta 1 plus 16 minus 1 puta dd je 1 polovina. S16 će biti jednako 16 polovina, to je 8, puta 2 puta 1, to je 2, plus 16 minus 1, to je 15, puta 1 polovina. Dakle, S12 će biti jednako 8 puta u zagradi 2 plus, ovde imamo 15 polovina, to možemo, ajde da skratimo sa 2, dobit ćemo 7.5, S16 će biti jednako, evo sam počeo, pišem S12, 8 puta 2 plus 7.5, to je 9.5, i dobro, ovo 9.5 možemo napišemo kao 19 polovina, pa uzmemo, skratimo ovde ovu osmicu i dvojku, ovde bude 1, ovde 4, i pomnožimo 4 i 19, to će biti 9 puta 4, 36, 6 pišemo 3, pamtimo, 4 puta 1, 4, 3, 7, dakle dobijamo da je suma prvih 16 članova ove progresije 76. To je dakle bio ovaj prvi slučaj gde smo uzimali da je D1 jednako 1 polovina i DA1 jednako 1. Vi to možete da dobijete i drugo rešenje, sad ovde nemam baš puno mesta, recimo ovde S16, tako što ćete primenjivati ove dve druge vrednosti, dakle opet ćemo imati n pola, to je 16 polovina plus 2a1, a1 smo dobili da je u ovom drugom slučaju 5 plus n minus 1, to je 15 puta d, to je minus 1 polovina. Dakle, imat ćemo da je S16 jednako 8 puta, 2 puta 5, to je 10, ovde ćemo imati 15 puta minus 1 polovina, to je minus 7.5, dakle, S16 je jednako 8 puta 2.5, ili možemo napišemo ovo 2.5 kao 5 polovina, pa ovde skratimo 8 i 2, ovde ostane 1, ovde 4, S16 dobijemo tako što pomnožimo 4 puta 5, odnosno u ovom drugom slučaju će suma biti 20, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!